naša deca u Srbiji na mensenim testiranjima, Juruš, ja smo preko 20 godina u mensi, ja sam i osnivač mense, velika je prolaznost na testovima mensa u Srbiji. Među najboljima smo u Evropi. Ali rezultati kasnije kada se pogledaju izostaju. Imamo tu neki nesled, imamo decu sa velikim potencijalima, a rezultati izostaju. Posebno što se vidi na PISA testu, gde već evo treći put naša deca pokazuju ispod prosječne rezultate za Evropu. A dokazano je da jedan od tih elemenata koji se tamo i meri na PISA testu, to je funkcionalno znanje, je u direktnoj relaciji sa bruto nacionalnim dohotkom. Ne možemo mi da stvaramo bogatu državu ako nemamo funkcionalno znanje, a po ovim testovima se vidi da ga nemamo. Tako da je jako važno da moramo da menjamo te stvari, pošto je Evropa proglasila prioritet za sve programe za funkcionalno znanje. A mi smo Evropi ispod proseka. A Evropa kao regija kasnije za istočnom Azijom. I tu smo videli ta tri glavna problema. Jedan problem je razvoj deteta do 7. godine, grešimo, ispravit ćemo to. Drugi deo programa je učenje i tu je greška velika zato što i dalje insistiramo na reproduktivnom učenju, mora drugačije da se uči u skladu sa fiziologijom i tu se rezultati odmah vide. U školama gde radimo imate po 90% dece da nauči sve, nemate više 20% najboljih đaka. Oni đaci koji su imali jedinice sad su došli na trojke, četvorke su došli na petice, znači imate... Po ocenama se vidi, ali vidi se po tome što su deca sad opuštene, ne plaše se više škole. U ovom programu je zastupljeno igranje i oni zapravo igrajući se nauče sve, nisu svesni da su naučili. I onda ide treća faza programa povezivanja naučenog, to je funkcionalno znanje. Tu su zagonetne priče i pitanje. Kada mi obučujemo učitelje da to rade u školi, deci imaju osjećaj kada su došli na kviz. Tako da su mi kroz ta tri elementa programa, to smo zajedno koncipirali kao jedan NTC sistem učenja, pokušati da podignemo nivo funkcionalnog znanja naše dece.